斯拉莫塔，这也有？那怎么样？那怎么不会吗？马克多多，你斯维拉的啊？斯维拉的。Kaj vježba? Kaj vježba? Kaj? Blim, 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 ne? Ali ne trenirate? Ljudi, pa sutra nam je najvažniji derbi. Pa ko igra? Kaj ko? Pa vi igrate! Dolazi nam goste NK Vigor. Z Ivankovoga. Ivankova. Ivankogi. Nekoga. Vama je to tako olako, a? Pa vi morate znati da su oni 100 puta bolji od nas. Imaju prednosti. Zato jer su... Stari. Teči. Kaj stari? Zato jer su čelavi. Ljudi. Nemaju kosu. Oni idu kroz zrak. Nema tog strujanja. Oni lete po terenu. Ne? Svi ste mladi ljudi. Gle, hoćete se ženiti. Hoćete se udavati. Ne? Pa dajte... Evo, ko je oženjen? Ko je oženjen? Dajte reći. Evo, ima nas tu par. Ovdje. Ti si oženjen. Evo, ti je to trebalo, ha? Baš i nije. Pa, znam, no. Ja sam na pola, kome, kaj znači? Kaj znači na pola? Kaj znači na pol? Tak mi je rekla. Kaj si pol čovjeka? Pa nisi. Ja, kaj je s tobom? Ti si? Ja sam šefe malo iscrpljen i samo. I on je iscrpljen. Ja sam nam nikdo žen. No, ti voliš dečke, tebe znam već. No, toga me toš. Ja sam mislio da bi... Kaj si ti misli? Pa ti si sračenca, ti nemaš kaj misliti dok ti Božo ne veli. Ja sam s biciklinom. On je s biciklinom došao. Juj, Nurka, sunce ti tvoje, Pa svima trebaju kvadrati, ljudi. Pa dojde, sviramo, ko pobedi, znaš kaj, vi svirate tu, ko pobedi na tekmi dobiva kvadrate. Ne dela se tu o građevinskim kvadratima, nego o travi, ne? Ti još bolje! Viš da je žar u očima, to nisam dugo vidio, pogotovo kod Idija, gledaj. Kada je olimpijski preronil, a? Dobre, dobre. Imao za vas dresove, nove, friško pečeni ispod peke, gledaj ovo. Odlično. Evo tebi, S, ti si minijaturni. Ti drži ovoga, ti drži ovoga, tako je, tebi ovoga, ovoga i evo, imam i za tebe, evo ga. Dečki za travu! Za travu! Za Vartex! Za Vartex!